Stolo, zato što si govno, ne daš nikom da odgovori na pitanje. Koga boli kurac više za tvoje razlike? Pusti da odgovorim ako me čovjek prozvao. Bilo ko napada se ljude ovdje. A ko te, ko bulji u tebe? Ti meni danas cijeli dan dobacuješ. Smiri se, izgorila si nešto, jeba. Odjednom si izgorila. Manje više interesantan, o ovome smo pričali i razvlačili. Ja, Filipa, prošle godine nisam razumeo Janjuša, pa sam ga napadao i branio Maju. U ovoj slučaju ja razumem Filipa Cara i isti stav imam kao i prošle godine. Isto mišljenje, to sam i Maji rekao, ljudi se plaše od Maje. Ljudi se plaše da raskinu s Majom, ljudi se plaše haosa koji ne mogu da izdrže, pa je onda jebu... Pa je onda jebu ne bili je smirili. Znači, veruj mi da je Tomije Janjuš prošle godine rekao u pušioni, nisam hteo čoveka da odrukam, iznosio sam to kao svoje, kao svoje mišljenje sam iznosio, nisam hteo da kažem da mi je čovek rekao da jedva čeka da izađe da se ratosilja Maje. Zato što ovdje ne može da trpi Majin pritisak kada nisu zajedno. Posle toga ja nisam rekao da mi on to rekao. Ja sam ovdje ustao i iznosio to kao svoje mišljenje, jer nisam hteo da ga prikolje na spavanju, ali ono mi je bilo simpatično kad se tuku i grebu. Pretila mu je da će završiti ko Miljana izvao. Isto, ne bi bilo baš toliko luda nije. Isto to se sada dešava i sa Filipom Carom. Isto tako će Maja da završi, a izađu odavde. Ali on donekle, Filip donekle i trpi sve to. Tu se svađa, on se smeje, poliva ga vodom, ovo radi, ono radi. Nekog određenog trenutka ne može više da trpi. A i Filip nije tip kao Janjuš. Filip je pred kraj da izgori, da je zadlan i da je razvali kokantu. Znači, da, 100%. 100% vidi se po njegovim reakcijama. Nekad su bile blaže, pa su išle kao jače. Sad je čovjek pred granicom i bolje da bude u vezi nego da doživi takvu stvar na televiziji, da krene da izubija ženu ili ne daj Bože da joj nešto uradi, da se ona ovdje prevrne. Bolje da jebe nego da tuče. Eto, to je moj stav. Miki, dobro veče. Aj sam Miki, ustani, molim. Izvini, Milane. Osvrnut ću se na jednu rečenicu, to Filipa Cara. Ja ne lažem, kad god me pritisnete, ja priznam. Samo ću to, evo, i završavam odmah. Znaš da ga ne pritisnu, on pokušava da laže. Znači, kad ga pritisnu ili mu pustiš klip, on onda kao jebi ga jeste. A pre toga, svađa, frka u emisiji, nisam, ova ga napada celu noć. Ne, onda uzmeš podmah, kažeš jeste. Ja znam da ćete se pomiriti. Znači, proživljavamo sve to. Pa onda kao te priče, eto ja ona, ne treba mi ovo, ono, pa se pomire. Znači, presmešno, vidi, mislim da im se svi smeju, da su toliko jadni u tim svim svađama. Ne bi to bilo jadno da stvarno raskinu i onda se pomire. To je toliko smešno više i žalosno. Znači, opet, ja samo slušam šta vi pričate i zapamtim. Znači, Filip Car je 100 puta rekao, a šta ja lažem, čime pritisati, ja priznam. Da ga niko ne pritisne, njegova laž bi prošla. Ima koje su i prošle, jer ga niko nije pritisnuo. A šta trenutno lažem? O kojoj se laži radi? Vi druže, kad mogu da nabrajam, trebalo bi mi celo večer. A ne reći sad koja je trenutno. Pričam genuino. Evo ova večeras, gdje si rekao da gledao sam. A ubeđivao se nas da nisi. Pričam o klipu. Druže, uopće nemam pojma. I ulazi u WC, izlazi iz WC, uopće nemam pojma. Pa ja vidio svojim očima. Pa dobro, ali pojma nemam, uopće nisam ništa sa tim ljudi. Vjerujte mi. Dobro, evo da laže Milan. 100 puta dnevno pogledam u Dalilu. 100 puta dnevno. Tog momenta se ne sjećam. 100 puta dnevno se mimoiđemo, susretnemo pogledima, mimoiđemo rame uz rame, 100 puta se pogledamo, tog momenta ljudi se ne sjećam, ne znam. Nisam išao namjenski, ne znam, ne znam. 100 puta sam namjerno pogledao. Evo opet onda si na slagu da je uopšte ne gledaš, ne primećuješ, to sam čuo 100 puta iz tvoje usta. Ja nju uopšte ne gledam. Ne, ti ćeš naći drugu priču koja pije vodu da bi sakrio nešto. A šta skrivam? Šta sam ostavio ženu i sad žudim za njom, gledam u nju, patim za njom, tio bi se vratit njoj. 100 puta si rekao da je uopšte ne gledaš, ne konstatuješ. Šta kažeš da 100 puta pogledaš? Način da sad stanem i gledam, Bože, šta sam izgubio, kakva krasotica. Nisi ti onda... Pogledam ju! Znaš o čemu se druže, na šta je gledanje žene? Ispostavilo se da nisi imao razgovor s Đedovićem, da nisi pogledao, da ništa, a u stvari sve se svodi. Da pričaš o Dalili, da sa Đedovićem... Evo s tobom pričam, možda i ponajviše u kući, kad pričamo o Dalili? Ne, sa mnom ne pričaš. Marko, koliko puta smo ti pričali o Dalili? Tad, samo tada. Za 2 mjeseca tad. Za 2 mjeseca jedna. Pa nisi ti raskinuo pre 2 mjeseca? Pa evo, raskinuo sam pre 20 dana. 22. Jednom. I šta? Evo pogledao iz WC-a i šta?
Šta ljudi, ne znam, me ludim pravite. Onda kažeš jesam. Evo jesam, 100 puta nema, pogledam tog se ne sjećam. Nisam išao s tom namjerom. A ja znam kako smo pogled se ja i ona gledali. To je bilo pogled i cijelu emisiju, fokus na nju. Ja nemam fokus, ja zaboravim u momentima da Dalila postoji u kući. Okej, sve stoji, ko zna šta bi bilo, kad bi bilo. Nije bilo. A što onda pretiš Maji svaki, 15 puta si rekao zato, da ideš kod Daki, kod Dakice. Da, priznam, imam bolesnu vezu sa Majom. I baš zato što govorim, pomenem i Minu 1000 puta. Pomenem od muke Anu, ovu novu što je ušla pre dva dana. Spomenuo sam... Anu Zivka stano da sede kod tebe. Spomenuo sam i 200 puta. Vidio, ako ja neću više... Anđelu, ne znam više šta... Ko što neću, ove što sam rekao jedno vreme, ja neću više ništa njegovog komentarisati. Nećete mi Dalilu. Ti si najispravniji. Nametnuti to. Biće sam mikrofon moraš. Maltret. Ja bih, evo ja neću još komentarisati nikad ni jedan tvoj klip. Ja bih samo zamolio da mi ne pričaš o Maji. Ovo nije moj klip. Ja ti ne pričam. Šta ovo? Rijetko šta ono? Svak dan pričaš o Maji, šta ti se dešava? A dobro, više drugi ljudi mene nametnu mi razgovor i krenu o tome pričati. Rijetko kad, možda kod tebe sam došao par puta onako da ti se direktno požalim, izbjegam opće razgovore s ljudima. Ja slušam te vaše svađe, sve to. Molimo vas da malo odmorimo. Ali okej, okay. Verovatno si ti u pravu, a ono što ja stalno govorim, ako 5 ljudi kaže, evo nek 5, sad ću povećati 5, kažu da nisi normalan, da grešiš, mrze me. Ali ako kažu 45, ja bi se zapitao onda... Dobro, da kad se dva dana ja i Maja umirimo, bat će nam se 3-4 rovca da krene haos. Okej. Okay. Niko vam rovca ovdje nije bacao i sami ste se svađali posljednjih dana da ne možete reći da je došao voditelj pa vas posvađao. Zola, sačekaj, možeš da ispričaš šta si razgovarao sa carem večeras?